Drage moje vodolije, dobrodošli i meni na moj kanal. Ovo će da bude tarotskop za vas za sljedeću nedjelju, pa da vidimo šta to mi dobro, nadam se, imamo za moje vodolije za sljedeću nedjelju. Koje mi to poruke imamo za vas? Da vidimo. Da vidimo za moje drage, drage vodolije. Nadam se da ste mi dobro. Five of Pentacles, uopštenu energiju, možda imate posla sa nekim zemljanim znakom, Big Devica ili Jarac, ali ne mora da bude. Šta se ovdje desilo, ha? Neka situacija, što ste rekli dosta, ne želim više. Šta je ovo bilo, ha? Niste, rekli ste dosta, ne želim više da prihvatim ovo ponašanje, ovo ophođenje, ovo šta god je ovo bilo. Ali ajde da vidimo šta se to desilo, da. Šta je ovo? Šta je ovo bilo? Imamo ovdje, napustili ste mi neku situaciju, neki odnos, neko, ne mora odmah prekid da bude, znate, ne mora, može da bude, ali ne mora, znači, moguće je samo da ste se mi povukli, ono, da ste se zatvorili u sebe, moguće je to da bude, ali ovdje je bilo, znači, neko vas je ovdje razočarao, neko vas je ovdje sa njihovim ophođenjem, sa njihovim ponašanjem, sa njihovim načinom, šta god je tu bilo, nešto je bilo što ste rekli, a, znači, isto moguće na nekoga ste računali, pa niste dobili ono što ste hteli, što su vam obećali za neke od vas, isto tako, znači, niste mi bili srećni, ispunjeni, e to, nešto, znači, neko neko vas je razočarao u smislu, nije bilo to. Znači, ali ajde, vidit ćemo, znači neka jako, jako bitna osoba za vas. Jako, jako bitna. Može da bude, znači, ovo ljubavni partner, može da bude poslovni partner, može da bude veza sa prijateljima, porodicom, vaša deca, roditelji, kogod, znači, vi ćete da znate. Gdje se vi pronalazite, isto tako ovo neće da bude čitanje za sve, da znate. Ako ovo, znači, se ne nađete u ovoj priči, pogledajte isto za podznak i za mjesec, pogotovo za ljubav. Ako znate gdje vam je mjesec, možda tamo bude nešto za vas. Da vidimo. E, da vidimo. Dobro ste vi to uradili. Da znate, čim sam rekla, eto, da, neko nije bio tu, nešto tu nije bilo korektno i fair, znate, baš to osjetim. I kao što sam rekla, na samom početku imam osjećaj, neko vas je razočarao, ovo već moguće da se je desilo ili sada ovih dana ili uskoro, znači, ne neka situacija, vi ćete da već znate, ali nešto je tu bilo ne fair, nešto je tu bilo, isto tako moguće ste računali na neku pomoć od nekoga, pa kad je trebalo nisu se baš našli tu, znate, moguće i ta situacija je bila, nešto je tu bilo, moguće za neke od vas i da vam je neko obećao pomoć i oko kola, znate, i to imam za vas neku, i za to imam za vas, za neke od vas, znači, poruku. Pa nije, baš nisu se našli tu kad je trebalo. Za eto, ali ništa ne brinite, evo, imate odlične karte, dalje, ništa ne brinite. Za eto, tako treba, znači, kad nije to, kad nije fair, kad nije korektno, kad je bezobrazluk isto, znate, za jedne od vas imam osjećaj. Ne treba da trpimo to, jel tako? Treba da postavimo stvari na i njih, i tu osobu, na njihovo mjesto. Ne plašim se ja za vas, vi ste mi čvrsti, vi ste moje vodolije. Možda imate posla isto tako sa vatrenim znakom, evo, kao što sam rekla, vodolije moje jake. Queen of Wands, imamo ovdje Three of Cups i Six of Swords. Znači, imamo ovdje
Nećete vi meni ništa biti tužni, ne brinite vi meni ništa, ni depresivni, ni tužni, znači sa ovim, znači sa vašom reakcijom možete samo da očekujete da ćete da dobijete ono što ste hteli, znači ono što ste hteli od njih, znači, znate, kad vi ono, kad se povučete, kad vi ili i prekinute za neke od vas, znači, kad se vi ono povučete, znači, evo, znači, dobit ćete ono što ste hteli od njih. Šta god to bilo. Tako da, rekla sam ja, odmah sam ja imala osjećaj, ništa, ja ne brinem za vas. Ali treba, znači, treba postaviti stvari na svoje mesto, ali tako, i osobe na njihovo mesto. Znači, da oni vide, ne može da se, ne mogu ja da se zezam sa ovima, ne mogu. Ako sam obećao da ću da budem tu, ima da budem tu. Ako je, šta god je ova situacija, neka pomoć, vezano za pomoć za neke od vas, imam osjećaj. Znači, nešta, šta god u ovom odnosu što je za vas jako bitno, jako značajno, a oni nisu vam bili tu. Nisu, znači, ne mora da bude, znači, materijalno, može da bude šta god, može da bude i emotivno, može da bude, nisu vam dali pažnju, nisu vam dali pozornost, nisu vam dali vreme, vam posvetili, znači, znači, ophođenje je bilo neprihvatljivo bi ja rekla. Tako da, znači, sa tim što ćete da uradite pravu stvar, znači da im date do znanja da vi to nećete, da trpite takvo ponašanje, odlično. Odlično, znači, ono što ste hteli od samog početka stiže vam, da znate. Evo, vi slavite. Vi slavite. Da. Sviđa mi se. Imali smo na početku malo mračne karte, ali postupno pa šta je ovo? Ali ne brnite, vi meni ništa. Da vidimo The High Priestess. Samo slušajte svoju intuiciju. Nešto mi se da. Za neke od vas isto tako moguće malo mi brinete u vezi novca. Znate? Malo mi brinete kako ćete, šta ćete. Bože, što imate ovdje pozitivne karte, vidite ovo lovers, partnerstvo, ovo partnerstvo, znači koje vas jako srećuje. Ova osoba kakva god da je, da bude nekad, zna da bude nekad to što bude, ali ima nešto u sebi što vas jako osreći, znate, kad ste s njom, ko da ste ono, sunce vas obasja, baš tako, znači imaju oni neke svoje, šta god već imaju, znači bisere da kažem, ali imamo i svi, jel' tako? Samo treba znači to da se postavi na pravo mjesto i da se to sredi, izbalansira i onda vi eto baš tako, ništa mi ne brinite. Za High Priestess, znači isto tako, vi već znate znači kako, na koji način treba sa ovom osobom, znate? Vi tačno znate, tako da, ali stvarno imam osjećaj, nisam dosadan sad već, nego imam osjećaj da jako ste mi jaki, što god ovo, koja god situacija da je, ovako ćete vi to. Baš ovako, zato ne treba vam ovo stresiranje, ne treba vam ovo, znači, umjesto da analizirate, da se stresirate, da ono, baš mučite samu sebe, da ne spavate noćima, ne znate kako ćete s ovom situacijom, ili je to za neke od vas, financijski ste u problemu, znate, ili je za neke od vas i to, pa vam je neko obećao pomoć, pa vam nije pomogao kad je trebalo, može da bude i to, ta stvar za neke od vas, znate, ali ne mora da bude, kažem, vezano samo sa financijama. Vi već znate koja je vaša ovdje priča, znači koja je vaša situacija. Samo da znate, ovo možete da sredite, izbalansirate, možda imate posljedice sa strelcem. Vi tačno znate, umjesto, to sam htjela da vam kažem, jako bitnu stvar sada, umjesto da se stresirate, da jako brinete, jako brinete, jako se nervirate, razumem, sve razumem, ali umjesto da se mučite, radije, slušajte svoju intuiciju, znači, vi tačno znate šta treba da uradite? Slušajte se, osjećaj u stomaku, slušajte osjećaj svoj, isto tako obratite pažnju na snove,
na znakove oko sebe, znate, da možda neku pesmu čujete, pa ili neki prolaznik pođe pored vas, pa vam tačno neki odgovor da, ili čujete u pesmi neku rečenicu i tačno osjetite, odmah kad ono osjetite, je li ovo nešto meni, neki vezano za mene, znate, to kad je High Priestess, znači, dolaze nam odgovori, znakovi nam dolaze, samo moramo da budemo, da obratimo pažnju, isto na snove, na osjećaj, to vam pričam zato što tačno znate, nemojte da mi se mučite, ovo je jako bitno što vam pričam sada, nemojte da mi se mučite, da mi se stresirate, da neki problem je, ali možete vi to da rešite 1000000%. Evo vam Sagittarius, znači, Temperance, znači, strelac, inače, Temperance, šta ova karta znači? Znači, ova karta znači, možete da izbalansirate, možete da popravite situaciju, da sredite, znači, šta god da je ok, jako je bitno. Samo da slušate osjećaj u stomaku, da slušate znači, svoj osjećaj iznutra i tačno ćete intuiciju i tačno ćete znači, da znate koji je pravi potez, šta treba da uradim, na koji način treba da ovaj odnos popravim, na koji način treba da dobijem, šta treba da uradim da bi dobio novac. Šta god da je vaša situacija ok, tako da samo slušajte svoju intuiciju, svoje osjećaje u stomaku i nećete mi pogrešiti, nema šanse. Ok? I možete vi to da sredite. Možete da sredite. Nemojte da mi se stresirate, nego radije tu energiju, znači da mi produktivno potrošite. Znači, ok? Bolje nego da se stresirate. Znam, to je sada lako reći, ali verujte da je tako. Radije mi se opustite, meditirajte ako volite da meditirate. Idite u šetnju jednu, u prirodu. Idite, znači, kupku si napravite. Šta god znači, idite, šta god znači, opustite se i doći će odgovor. Klik će da dođe. Znači, vaša smernica, šta treba da uradite sljedeće, da bi popravili ovo, šta god to bilo. Ok, ne brinite mi ništa, sve će to da bude 5. Da vidimo. Da, evo. Bože sveti! Vidite ovo, da. Ovdje imamo Kinga of Swords, to je vaša energija. Da, neko vam je slomio srce, slomio srce, ne mora sam baš da slomi srce, ali bili ste mi povređeni sa postupkom od nekoga, znači, nečijim postupkom. Baš ste mi bili povređeni, neko vas je, znači, imam taj osjećaj, računali ste na nekoga ili nešto, znači, i nisu bili tu, znate, ili u emotivnom smislu, ili u koja god vaša situacija bila, da ne ponavljam, pošto 13 minuta već, znači, isto tako, Six of Cups, znači, ako neko čeka nekoga da mu se vrati, da ponovo dođe, da razjasni situaciju za novi početak, obnova veze, ovako, da znate. Isto tako, ako ne čekate, ako ste vi završili sa bivšima, totalno ne zanima vas, ma nema šanse, ako je to vaš slučaj, ali iskreno to vaš slučaj, ne ono da kažeš ovdje sebi u glavima ko te šiša, a inače čezneš za njim ili za njom, znate. Ne zanima me to, nego iskreno, ako ste vi raščistili sa bivšima, evo, prilika, neko novi, iznenada, kad negde, gdje se najmanje budete nadali, naletite na nekoga, šta je ovo? Odmah ludačka hemija, odmah ono, znate, ono, ko tornado, kad, znate, kad vas neko, ono, baš kad vidite nekoga, pa, wow, šta je ovo? Odmah hemija, odmah vas vuče neka privlačnost, odmah nešto osjetite, znate? E, baš to za neke od vas. Tako da, jako je bitno, najveća poruka, znači, da mi slušate intuiciju za tu situaciju, neko i već znate koja je vaša situacija. Neće ovaj video da bude ceo za sve, znači vi uzmite koja god poruka je ovdje za vas, baš su jake poruke bile. Znači, ja se nadam da sam vam pomogla barem malo. Eto, to
To je to što ja imam za moje drage vodolije. Ja vam želim biće zanimljivo, biće, nemojte da mi se samo stresirate, opustite mi se, sve će ovo da se riješi, okej? Okay? I biće ovdje zanimljivo, znači biće ovdje eksplozija, tornada, pozitivnih, tako da uživajte mi, okej? Okay? I nemojte da mi zaboravite. Good vibes only. Ljubim vas. Ćao!